ljudima, dobrodošli u moj novi video. Ja sam Marija Karma, a danas ću sa vama spremati ovu savršenu posnu zeljanicu koja nema zelje, nego ima spanać i domaći krem sir od suncokreta. Mislim da ćete se oduševiti s ovim receptom zato što je pita boli glava. Znači, stvarno je brutalna. Mnogo je dobra, znači ne mogu da vam opišem koliko je dobra. Krećemo sa pripremom, a prvo što ćemo napraviti za ovu divnu pitu jeste krem sir od suncokreta i divno domaće testo za ovu pitu. A za ovaj divan posan krem sir trebat će nam 300 g sirovog suncokreta, zatim sok od, ne znam, recimo 2 limuna. To je najbolje po vašem ukusu da procenite koliko vam treba da bi onako bilo lepo kiselkasto. I trebat će nam voda. Sad ćemo da prelijemo ovaj suncokret ovako sa vodom i ostavljamo to da odstoji nekih pa pola sata, sat, koliko god bude trebalo. Vi ovo možete i preko noći da ostavite da odstoji, tako da procenite u odnosu na vaše vreme koje imate. Inače, ovo je toliko dobro da vi ne možete da verujete. Znači, meni nije palo na pamet da mogu da napravim ovako nešto posno, a da toliko bude ukusno i da baš podsjeća na krem sir. Ovo možete koristiti i kao zamenu za sitan sir u nekim pitama ili kao zamenu za, na primjer, pavlaku jaja za musaku kad se onako preliva odozgo. Znači, imate mnogo mogućnosti kako da iskoristite ovo ili možete samo da namažete na hleb. Znači, potpuno je svejedno, vrhunska je stvar. Za juvkice će nam trebati 600 g običnog belog brašna, 1,5 kašičica soli i u to dodajemo oko 300-350 ml mlake vode. Sad ćemo da umesimo testo. To je to i sad ćemo još malo voda domesiti. Podelim testo na 4 dela. Sipite ovako brašno na neku površinu kakvu imate i spustite ove juvkice jednu po jednu. Sipamo ovako brašno preko njih i prekrivamo sa folijom ili nekom kesom koju imate kod kuće. Prekrivam ovo sa krpom i ostavljamo da odstoji nekih sat vremena, a može i malo duže, znači što duže stoji to bolje, tako da neće ništa da mu fali. I evo, prošlo nekih sat vremena, vidite kako izgleda ovaj suncokret i spreman je za dalju obradu. Sad ćemo da ubacimo suncokret u ovu seckalicu, da dodamo limun, malo soli. Znači, sipala sam sa sve ovom vodom u kojoj je bio potopljen suncokret. Dodajemo ovdje limunov sok. Jednu kašičicu soli. I evo, posle par minuta miksanja, sad ćemo prvo ukus. Mogu da dodam još malo limuna, znači otišla su tačno 2 limuna. Znači 1,5 kašičica otprilike je po mom ukusu, sad ne znam kako vam odgovara, vi tako pravite. Vidite kakva je struktura, znači kao sitan sir, e tako izgleda. A ukus je boli glava, znači baš ćete se oduševiti kad budete spremali ovo. Sad ćemo da pripremimo ostatak fila, ovo ostavljamo sa strane. A za fil će nam trebati sveži spanać. Ja sam izvadila ovdje sveži zamrzivača, tako da u suštini nije svež, ali sam ga zamrzla pre par dana. Deluje poprilično sveže. Ne znam točno koliko ima, stavite spanaća koliko mislite da treba. Zatim nam treba praziluk. Ovdje imam jedan srednji praziluk i malo ovog belog luka. Meni ovo malo zato što mi rokamo beli luk u sve živo što možemo da spremimo, tako da ako ne volite toliko belog luka, vi ga izostavite. Onda nam treba ovaj krem sir koji smo malo pre spremili i malo soli i to je to. Prazimo, kusitnite što više. Ja, ljudi moji, koliko ja ne volim ove male daske, znači hoću da poludim, bukvalno. Ali nemam ni jednu drugu, znači sve su mi prljave. Stigla sam da operem deo sudova, ali ne sve što treba. I sad se ovdje patim kao budala. Znači, strašno. Pljas. Sad ću ovo da istisnem još malo da iscuri ova voda. I onda stavljam ostatak sastojaka za fil. E, u spanać sada dodajem ovaj praziluk i beli luk, zatim krem sir. Kakav mi je štrokav kadar, vidite da sam danas potpuno nesređena ličnost, znači otišla sam u tri lepe. Jurim se sa bebom celo jutro, vidi se. Dodat ću malo ovaj suvi beli luk, može malo biberu. Sad nam treba jedan ovako čaršav, stolnjak, šta god imate, a da vam ne treba. Bilo bi super da imate ovako nešto što ćete uvek koristiti za pitu, zato što se ovo često i isfleka, pa onda
da ne flikate stalno neki drugi čaršaf. Preko ovog čaršafa nabacamo lepo puno brašna i krećem sa prvom juvkom koju sam malo pre stavila, a to je ova. Ovo poklopim da se ne suši i polako ovako stisnemo malo i sad krenemo u krug. Iako je prošlo i više od sat vremena, juvkice nisu toliko rastegljive zato što sam malčice umesila tvrđe testo. Bolje je kad je malo mekše i onda se lakše otpusti i može brže da se razvlači. Ako vam bude ovako malo tvrđe testo kao meni, a neće prstima da se razvlači, slobodno možete i sukaljku da koristite. Slična je priprema, ali je malo različita. Obzirom na to da bebac plače već satima, pokušala sam da ga smirim 100 puta i sad sam se baš iznervirala. A to se može videti i po korama za pitu, pošto su ispale nikad gore. Eto, čisto da vidite da ima i takvih dana kada ne ispadne sve savršeno. Kad je malo mekše testo, mnogo se lepše razvuče kora i ne puca uopšte. Ovo sad je katastrofa, ali šta ću. Znači, stavite malo ulja na kore, razvucite što više može, skinite ivice i onda sipajte ovako fil. Čaršafom s konjakom prema sredini. Tako. I onda s druge strane isto. Tako. Zatim isečete ovde po sredini. Ušuškajte samo ovde fil da ne bi ispao, da ne izgori. I porađajte ovde u tepsiju. Samo ovako u krug i to je to. Tako. Sad ćemo i ovu drugu. Pita je gotova i kako sam se nadala, dobro sam se udala, znači uopšte nije toliko loše. Baš sam mislila da ću biti grozna, iskreno da vam kažem. I tako neki dan, i da vam nije dan što se tiče kora, ne sekirajte se. I pita je spremna za pečenje. Stavljam ovo sada u rernu da se peče. Nemam pojma, peći će se na nekih 200 stepeni, pola sata, 40 minuta, vidjet ćemo dok ne porumeni. Vidimo se ubrzo čim bude gotova pita. I tada, pita je gotova. Miriše pre glava. Ako vam kore budu ovako malo deblje kao meni, slobodno pitu nakon pečenja poprskajte ovako sa malo vode i pokrite sa nekom kesom. I sad ovako prikriveno. Ostavite da stoji, nemam pojma, 5-10 minuta, koliko budete hteli. Čim omekša, može da se jede. Ljudi moji, kako ovo miriše, to je ludilo. Znači, baš ludilo. Ti pogledajte kako je to dobro, ja. Ovo je ludilo. Sad ću da serviram. Naša pita je gotova, izgleda brutalno. Znači, ne znam šta da vam kažem, pogledajte kako to lepo iznutra. Vrh, znači vrh. Moram da uzem još. Jao, kako dobro. Pogledajte. Ljudi, iskreno se nadam da ćete spremiti ovu pitu, baš je brutalna. Iako su kore malo deblje, ispala je baš boli glava. Fil je preukusan i mislim da ćete baš uživati zato što obično posne pite imaju samo spanać ili samo luk i taj fazon, ali ovo sad sa ovim kao krem sirom je baš bomba. I to je to, dragi moji, što se tiče ovog današnjeg videa. Nadam se da ćete spremiti ovu fantastičnu pitu i da ćete uživati u ovim predobrim ukusima i u ovoj kombinaciji koja nije onako svakidašnja. Pa ako budete spremali po ovom receptu, obavezno mi napišite komentar i javite kako vam se dopada. Baš bih voljela da čujem da ste oduševljeni i sa ovom pitom, zato što volite sve moje pite koje sam spremala do sad. Iskreno, bit će mi puno srce da čujem da ste spremili ovako nešto i da vam se sviđa ukus. To je to za danas. Vidimo se, ljudi, za par dana.